Του λέει, πας την εκκουίτε. Την εκκουίτε. Βίκτορ, εσύ είναι στο ράδι στον Βίκτορ. Τι είσαι, Βίκτορ, στο ράδι. Φεράνι, φίλε. Κουτίρε, πατσό, κουτίρε, πατσό, ουτάρε, ουτάρε, ουτάρε. I pozdrav svima ljudi, sa vama Janko Sečer. Došli u očekivani klip koji svi tražite posljednjih godinu dana, posljednje dve godine, nisam snimao posljednje tri godine, mi je nastao kanal. Ljudi, sad sam odlučio da vam uradim jedan specijalni klip koji ste dugo tražili, dugo ste me smarili na Instagramu, Janko, ajde snimi taj klip, tako da ljudi, danas je došao taj dan, vraća vam se real 24 sata negde. Znači ljudi, prvo smo radili 24 sata kod Ane kući, pa smo radili 24 sata u marketu, pa taj se real pokidao. Tako da, ne brinite, uskoro se sprema jedna luđa epizoda, samo ću da vidim sa mojom glavom da sme taj klip izađe na YouTube, provio sam inače 24 sata u marketu, ali se svašta izdešavalo. Tako da ljudi, danas provodim 24 sata kući kod mojih roditelja, čalo zatvoru i dalje, idem kod njegove ćelije, ako ovaj klip skupi 70.000 lajkova, tako ću na tavan, spavat ću u podrumu, znači vidjet ću gdje ću sve biti. Tako da ljudi, obavezno ostavite lajk na ovom klipu, ako ovaj klip skupi nevjerovatnih 70.000 lajkova, idemo da postavimo ćalet u ćelije, da provodimo 24 sata u ćelije, to je malo nemoguće raditi, jedino da ja umrem pa dođem s mojim duhom, a da nosim kameru koju će me snimati, tako da to je malo nerealno, ali ako ovaj klip skupi 70.000 lajkova, za 5 dana idem u Pariz, snimat ću vam 24 sata u francuskom, kineskom marketu. Pakujemo se sad za Vranje polako, idemo za Vranje i znate što je najjača fora, što pratim, da li me nekog gleda, da li nekog ima u dvorištu, da li nekog nema u dvorištu, trenutno je samo Aki u dvorištu, znači ko ne zna ko je Aki, to je Aki moj brat mali. Keva nema, Ćale nema, znači Keva se ljudi opet oženila, tj. Keva se oženila, udala se za nekog tamo drugog, pa se opet udala, ne znam da li žive moj. Niko neće znati da sam tu, brate, ja da vidim da li ima nekog u toj kući čovječe kad ja bolje skontam. Možda su neki stanari došli da žive tu, tako da... Gasimo ljudi svuda svetla, štedimo struju. Ljudi, pakujemo se, možda ćemo povratku da svratimo u Niš, da snimamo 24 sata u marketu, spakovali smo se i krećemo. Ispred moje kuće niko ne izlazi ceo dan, znači ja ne znam da li živi neko u toj kući, koji stanari su tu. Evo je Keva ispred ulaza, unos i vraća stvari, skontala da se vraćam. Tako da, mi smo negde 20 minuta od Vranja. Hoću lići dole, kao što vidite nešto gleda Keva, evo. A ne znam da ću da dođem, da baca neko smeće, nemam pojma šta ide da radi. Stavlja mi neke zamke da propadnem, da se raspadnem tu. Evo, Keva krade auto, jebote život, možeš to da verovati. Evo je mama. Čeka sina, a ne zna da će doći. Tako da idemo da vidimo šta se dešava. Došli smo da ostavimo vozača i da ostavimo security-a iza. Tako da i njihov hotel gdje sam ih smestio. Ovdje su mi ostale stvari. Za to ćemo se naći sutra, pošto ja snimam 24 sata kod mojih, a oni ne znaju da sam tu. Vidimo se ujutru, ja ću pešaka da krenem. A vi se smestite i uživajte. Vidimo se. Vidimo se, Burezima. Ljudi, ja sam krenuo kući pešaka, treba će mi nekih sigurno 20 minuta pešaka do kuće. Nemoj da mi laješ. Ja sad ću ljudi da im da prebijem u okijenu. Evi, ja to na aparatima. Ljudi, pazite ovako, idem sad kući, da vas ne smaram previše. Uđi vamo. I idem da vidim i Poblita, mog psa, koga nisam vidio mjesec dana. A sad ću da dovedem Poblita na okijenu. Pešto kurac, bre! Ljudi moji, nalazimo se preko puta moje kuće. Sad ćemo da provjerimo kamere, da li nekog ima ispred kuće. Tako da vidi, ovo će biti najluđi klip. Evo čitava kamera. Kamera, ajde učita jebo mamu. Ovi komši su poludali, znači seku se živi, druže. Evo ga, ljudi, učitana je. Baba sedi ispred kuće. Kao što vidite, tu je baba. Idemo sada iza kuće da uđemo na krov. Baba kune. Baba sedi ispred kuće i kune. Tako da, ljudi, ja ću ovdje da preskočim ogradu. Kao što vidite, nalazim se ispred moje kuće. Ja ovdje preskačem ogradu i bježim u iza. Nadam se da ovdje niko neće da me čuje. Tako da... Preskačem ogradu. Znači, locirali smo dvorište, idemo im za kuće, nema više nikog. Baba je nestala, sad kad mi se ovdje pojavi, ovdje imamo neku prepreku. Jebote, stao sam na govna.
jebote. Samo da propadnem u šahtu, ljudi. Gledajte ovo. Mi ćemo da se popnemo na ovaj krov. Inače, ljudi, tu je Viktor. Kao što vidite, tu je Viktor. Jel čujete Viktor, ljudi? Nema niko. Neko se dere, jebote. Viktore! Ko je to, jebote? Viktore! Dođi, dođi. Ja sam Stefan. Dođi, ja sam, dođi. Viktore, pas, neko ide, neko ide. Viktore, gde ideš tamo? Što radiš tu, Viktore? Ljudi, to je moja mama, nevoj baba. Gde se dreva? Viktore, što radiš? Sreni se mi. Pa, gde ideš? Gde pa ne? Idi kući, gde se gada? Ajde. Ajde, kući! Ljudi, ovo je baba, alo! Ide, ve! Ljudi, ovo je baba, tu je moja mama, ja moram...
I ljudi, napokon smo ostali sami, Viktore. Jel ti jasno, bre? Budili smo se i evo nas sami. Ajde, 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 Viki. Viktore, da si normalan, bre? Čekaj me, ti te pojede Pavlo, stani. Aj, snimi mene. Ne moće da se smiješ. Evo ti ovdje. E, sad smo sami, jel ti se muča? Ajde, dobro, idemo da močaš. Ulazi. Ali napokon, mi je moj svoj otisli roditelji na reboču mi je otisla mama, a tata mi je otišao vilu, a Aleksis šta tu isto vilu. Dobro, sad si sam. Znači, ljudi, kada krenula da radi, ja ni ne znam, sve se krenula da radi, ja ni ne znam gdje se krenula da radi, tako da još ne znam da sam tu, obavezno ostavite like na ovom klipu, ako se snalazimo dobro, subscribeujte se na kanal, idemo do 2. Viktore, kao krava močaš, čovječ, koliko to močan je, evo? Ajde, ovako dugo ja ne pišem, ja ne znam šta je pio Viktor juče, jeste bio u kafani juče? Ja volim samo mleko. Samo mleko voliš? Ja sam mislila da voliš samo pivo ili rakiju. Ne, ja samo volim mleko, ne i volim da jedem. Ne voliš da jedeš? Da, ja samo volim kislo ka mleko. Pa samo mleko, pa za drugo i nisi za rakiju. Ljudi, svi su otišli, nema nikog kući, ja i Viktor smo ostali sami. Niko nas nije skonto, niko nije skonto da sam došao. Tako da ljudi, obavezno ostavite like. Ja sam juče, Viktor je mami rekao da Viktor ide sa mnom. Sada ćemo malo se sprdamo kod mene, a vi za to vreme ostavite like. Subscribeujte se. Viktor, ajde, prdiš, brate. Zašto opet prdiš? Zašto prdiš? Gdje su ti išli Jelena i moja mama? Kude? Na trening. Na trening? Da. Da, ljudi, Keva je krenula da trenira. Lagano, Keva je krenula da trenira u 50 godina, sestra isto krenula da gleda, trenira u 22 godine, 3. Tako da, Keva, svaka čast, respekt. Ja kad zovem Kevu, Keva, sine, ništa ne radim. Sad Keva ide na trening, čovječe. Tako da, ljudi, nema veze. Viktore, šta kažeš ti na to, čovječe? Ja sam kupio svoj trgovini, pa i ja imam trening neki. Zapoštujem. Šta ti je, bre, Viktore? Ajde, uzbilji se. Spustite noge, ajde, šta ti je? E, sad ću te pojedem, ljudi. Azar studio, nisam joj video dugo, samo što svetla neka ne rade, odmah idemo da upalimo, ovako, i tu je Pablito, inače Pablito, šta si radio to, Pablo? Treba to za internet. Šta si, šta si radio to, Pablo? Znači, ljudi, on je pojao muđu, čoveče, on je pojao muđu. Pablo, zašto, gledaj. Znači, pojao muđu, čovjek. Ali sad me stvarno razočarao zato što ga je bojao. Ako se pitate šta Pablo radi, Pablo stvarno nije normalan. Stajala mi soba, vidiš? Nisam video dugo moju sobu, mnogo je lepa soba. Ovdje imate YouTube. De, nemoj da ga vadiš, nemoj da vadiš i pojedi to. Ljudi, sada je trenutno 6:24 ujutru, Kevo otišao na trening, druže. Otišao da trči kraljica sa sestrom. Ne znam da sam i dalje tu. Zapratite mene na Instagramu stefan_janković_ch, tamo imate nagradnu igru gdje možete osvojiti sa mnom put u Dubai 7 dana, možete osvojiti telefon, novi iPhone 13 Pro Max 128 GB, tako da idite brzo na moj Instagram da ispratite nagradnu igru. Ljudi, idemo, ja i Viktor da ospavam malo isto gore u onoj sobi. Ja sam se vratio da spavam, sada je
E, ma ti kad si došao, vesine? Gde si, majki? O, srce moje, ti lepo! Pa kad si stigao, banane? Niče. Pa što mi nisi javio? Pa ja sam kao provodio 24 sata, ti da ne znaš, trebao sam i da jedem i pa da... Pa ti gde si bio, brasinko? Gore sam spao kod babu. Ti nisi normalan! Nisi normalan! Nedostajali ti, sinče. Kako ne, srce moje. I Viktor je bio sa mnom. Viktor, zašto nisi rekao na babu da si išao sa mnom? Babu. Kod Veliku? Ne. Ode. Tako da, Maki, šta ima, jesi dobro? Jesam, sine, dobro sam, ili? E, sad ja sam gladan. Došao sam samo da jedem, gladan sam. I spavam izne. Pa kako vezi? Nešto ne, a Pablik to je nenormalan, brate. Ne, prvo si ti nenormalan, pa tad i on. On će ti sebe krevet. Pa Blito je u čepu jedan medveda. A zašto si mu ga dao? Zato što ga onaš ja sam. Sam? Da. Ma nemoj, on sedi tu i 3 mjeseca, ti kako si otišao, nije ga pojao, sad ga pojao ti kad si došao. Nego ti samo to izvodiš neki folovi. Zašto si mu dao? Pusti ga dole, ti ga. Zašto je? Što da jedem, ono nema ništa. Ma nemoj, nema sad, će srećo mamine. Znači, nema. Mama će da napravi da jedem. Tako da ja idem da ga... Jebote, šta je ovo, brate? Butina, biftek. Ja sam ovo da uzmem u ruke. Da, srce to ćemo da pečemo. Ljudi, gledajte šta je ovo, čovječe. Ljudi, ovdje klipu nadam se da su uživali. Gde ste vi, mamo, išli ujutru? Na trening, sine. Znači, ljudi, Keva je krenula da trenira u 50 godina, 40 naveče, sa sestrom, tako da išli su na trening. Ja sam bio toliko umoran da sam morao da zaspim, jer sam samo tad vidio da su one na polju. I kako se vratile? Po 11. Ja ništa nisam pustio, vratile su se pre sat i po vremena. Sad bio sam skoro 12 sati kod roditelja, oni ne znaju da sam tu. Tako da, nadam se da ste uživali, vidimo se malo kasnije. Ljudi moji, to je bilo to u ovom klipu, nijedan izvrni uvod. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, obavezno ostavite like. Ako ovaj klip skupi neverovatnih 70.000 lajkova, idemo da postavimo čaveta. I sve ste uživali, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal. Svi koji vi koji gledate ovaj klip, a nisu subscribe-o, ni subscribeujte se. Uskoro izlazi vluđi content, tako da...